Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija debate u produkciji medijskih kuća Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da su mi prvi put u goste došli Marko Sarić, član predsedništva Nove demokratske stranke Srbije i gradski odbornik u Skupštini grada Beograda. Pomoz Bog, gospodina Sarića. I Vladimir Đorđević, potpredsednik pokreta obnove Kraljevine Srbije i isto gradski odbornik Skupštine grada Beograda. Pomoz Bog, Vladimire. Bog vam dobro dao. A jedan i drugi ste deo koalicije Nade. Nadam se da ste tako, još, što bi se reklo, u braku, nije neoslabljeni. Pa ne, to se ne dovodi u pitanje. A ovo vidite, ljudi u okviru jedne stranke se posvađaju, a tamo... Da, to su. Ovo je koalicija koja traje već 2,5 godine i ne planiramo da je raskinemo, jer je bratska i, što se kaže, demokratska, a pre svega nacionalna. Ništa, onda ajde da krenemo, pošto je ovo stvarno i vanredna emisija, posvećena je pre svega sednici koju smo imali sad, konstitutivnoj sednici Skupštine grada Beograda, koja je trebala da se održi, pa na kraju... Koje stvari nismo imali. Ajde, gospodine Sariću, pošto Vlado, ti si juče dao isto neku izjavu za naš kanal, pa ljudi već se znaju, ali Sarića prvi put čuje ovako sa mnom u razgovoru. Gospodine Sariću, bili ste i u prošlom sazivu i sve ostalo, pa neko ko je iskusan. Šta smo mi u stvari videli sad s time što je Fila, čak nije ni čovek iz SNS, nego iz SPS-a, uzeo mikrofon i rekao, ajde, razlaz, vidimo se 1. marta. Da, pa dobro, po poslovniku o radu Skupštine grada Beograda, najstariji odbornik predsedava tom prvom sednicom, Kostoju, tako kažem, pa i u tom kontekstu Toma Fila bio predsedavajući. Ono što smo danas videli, a to vidimo i od posle izbora, pored toga što su izbori bili neregularni, puni nekih nepravilnosti, sami po sebi su već upitni, vidjeli smo da SNS i SPS nemaju većinu u gradskoj skupštini, to smo vidjeli i posle izbora, na osnovu mandata koji su dobili, 54 mandata su dobili, na osnovu glasova oni su dobili zajedno skoro 411.000, cela opozicija, neki od tih glasova i nisu prešli, pa su po Donto otišli po najvećim listama, su dobili 495.000 glasova, tako da ona razlika u glasovima između opozicionih i pozicionih glasova ili glasova SNS i SPS-a je oko 85.000 glasova, povećala se u odnosu na prošli put. Politika koju je vodila Srpska napredna stranka sa SPS-om u posljednje 2 godine ili ti u posljednjih 10-12 godina u gradu Beogradu više nema podršku Beograđana, to je evidentno. I siguran sam da će neki kraj svega ovoga što se dešava biti novi izbori u gradu Beogradu i konačno da ćemo zajedno sa Beograđanima na tim nekim novim beogradskim izborima uspeti da Srpsku naprednu stranku i SPS više pošaljemo u neku političku prošlost, bar što se tiče grada Beograda. E sad, kad smo kod novih izbora, šta je potrebno pa da opozicija izađe opet po vama, Vladimire, na nove izbore, a da nam se opet ne desi ovo što smo imali na prethodnim izborima, da ne samo iz cele Srbije dolaze da glasaju u Beograd, nego da dolaze da glasaju i iz drugih srpskih zemalja na lokalnim izborima. Da, pa dobro, to je paradoks ove vlasti, ali uređenje biračkih spiskova, to je broj jedan i taj deo je neupitan. Znači, mora da se srede birački spiskovi u gradu i mora da se oslobode medije. Znate, svi učesnici izbora mora da dobiju podjednako vreme u medijima. Dok se te dve, da kažemo, stavke ne regulišu, mi sigurno da ćemo bojkotovati i nećemo biti, što se kaže, u prilici da im učinimo uslugu i izađemo na izbore koje oni već par godina diriguju kroz njihove te režimske medije sa nacionalnom frekvencijom. Ali može mirno to da se dobije, pitam se. Pa mi sve vreme radimo mirno. Znate, ako neko uzurpira vlast, kao što su i oni uzurpirali, ako je neko uzurpirao medije, kao što su oni, ako su napravili te fantomske biračke spiskove, kao što su oni, znači, oni su oni koji iniciraju sve ovo što se dešava. Znate, u redu je to što oni spinuju kroz njihove medije i tako dalje, da opozicija ovo, opozicija ono. Međutim, opozicija nema nikakvu mogućnost da utiče na izbore.
izborni proces. Sve do njih. Ako je sve do njih, pa apsolutno je onda odgovornosti na njima. Sad, gospodine Sariću, a ko je opozicija u Beogradu sad trenutno? Pa dobro, i tu su stvari, da, tu su malo stvari sad, mislim, nama koji se bavimo politikom su prilično jasne, ali građanima malo kad razgovarate s njima, oni su baš malo, nisu im sasvim jasne stvari. Mi smo imali tri opozicione liste koje su prošle, to je Srbija protiv nasilja, NADA, imali smo mi Nestorovićeva lista, to su tri opozicione liste koje danas imaju većinu u gradu Beogradu, s obzirom po broju odbora koje su dobili. Gospodin Nestorović neće da učestvuje ili izbegava da učestvuje u obaranju sadašnje vlasti u gradu Beogradu iz njima poznatih razloga, oni će ih valjda objasniti biračima, iz nama nejasnih, meni kao neko ko se bavi politikom 20 godina, prilično su nejasni njegovi argumenti zbog čega i neće da se promeni vlast u gradu Beogradu, jako je u kampanji pričao sa stanovišta opozicije, imao je opozicione stavove, dosta toga su predlagali šta bi trebalo se promeni u gradu i tako. Tako da nekako su te tri liste opozicione, ali sad kad smo došli do formiranja ili priče o formiranja vlasti, vidimo da ta jedna lista nije opozicione, već ona nije ni za opoziciju, ni za vlast. Kad niste ni za opoziciju, ni za vlast, onda ste nekako za vlast. Zato što produžavate svojim ponašanjem, će oni produžiti vladavinu Srpske napredne stranke i SPS-a kroz privremeni organ grada Beograda i on će trajati, bit će na snazi do nekih novih izbora ili dok se ne izaberu novi organi u Skupštini grada. Sad, Vlado, kad vama prebacuju koaliciji NADA tu odnos vaš koji imate prema ostalom opoziciji, kaže, postoji mogućnost da se izgubi ono što vas čini kao patriotskim desnom, ajde, orijentacijom. Da li postoji ta opasnost zbog saradnje sa Srbijom protiv nasilja i gde su vaše crvene, ajde, granice ako je u pitanju saradnje sa tom drugom opozicijom kolonom? Pa da kažem, prvo, to je spin ove vlasti. Mi apsolutno nemamo nikakve veze sa Srbijom protiv nasilja. To smo rekli i ponovili 1000 puta i naš rad to isto pokazuje. Oni imaju neke svoje programe, neke svoje vrednosti i tako dalje. Jedino oko čega se mi zaista slažemo i jedino oko čega mi možemo da kažemo da smo ne u koaliciji, nego u saglasju, to je da oborimo ovu nakaradnu vlast. To je jedna jedina tačka koja nas spaja. Mi apsolutno imamo totalno drugačiju viziju Srbije, drugačije stanovište po pitanju Kosova, sankcija Rusiji, sad da ne nabrajam x neke stvari koje su, kažem, totalno različite od programa Srbije protiv nasilja. Ali ako pođemo od one osnove da ste opozicionar i verujem da to jesu svi sem, ja moram da kažem, s obzirom da je Sarić na fin način obrazložio opoziciju u gradu, vidite, opozicija, kao što jeste Srbija protiv nasilja i NADA, znači da radi na obaranju i promeni vlasti, zato što ima nešto drugačije, bolje, jel tako, da ponudi građanima grada Beograda. Za razliku od mi, grupacije Nestora, profesora Nestora, zato što oni kao su opozicija, jel tako, dobili su glasove opozicije, oni nisu dobili glasove SNS-a ili SPS-a, ali ne učestvuju u radu opozicije da obore ovu vlast. Znači, niste opozicionar, to je vrlo prosto, ne može, kažem, idemo nekim trećim putem, nema treći put, ili ste deo vlasti, ili ste deo opozicije. Ako niste sa opozicijom, jel tako? Dobro, to je naše stanovište i mi zaista to tako percipiramo. Sad, ako neko to može da vidi drugačije, da može i levo i desno, to vam je, znate, za koga navijate i za Zvezdu i Partizan. Pa jednostavno to nije normalno. Sad, vaša stranka je imala iskustvo sa saradnjom sa tom građanskom opozicijom pre neke 15 godina, pa ste onda i izašli iz te saradnje i krenuli svojim putem i sve ostalo. Pitam vam zato što ljudi to pitaju, boje se, kao, a šta ako se desi da je ono što ste doživjeli i što je doživio Koštunica od te građanske opozicije, dok im je trebao, sve je bilo super, odmah prvom krivinom kad im nije trebao,
Koštunica im je bio gori neprijatelj nego Sloboda Milošević. A znate šta, sad ja Pite, sam tu... Da, govorim vam zato što da. Vaši glasači kad mi prelaze znači, to mi, ima istinu u tome, to se nama dešava i kad sedimo na sastancima opštinskih odbora, kad pričamo o našoj organizaciji, o svetih razlici tu ljudima s različitih stavovima. Ne trebamo mi Srbiju da delimo između građanista i nacionalista, bar se meni čini da ne treba da je delimo. Mi smo svi na neki način Srbi, imamo različita mišljenja o različitim stvarima, različite poglede o nekim stvarima. Šta je bitno? Bitno je da čuvamo svoju državu, da smo patriote, da po Kosovu, po nekim nacionalnim pitanjima imamo zajedničke imenitelje, tako kažeš, Kosovo, spoljna politika, odnos prema Rusiji, prema sankcijama prema Rusiji i tim nekim stvarima koji su bitni za državu, za državno uređenje. Pričamo strankama koje trebaju na neki način da se slože ili da na republici vode neku politiku, neku vlast. Na lokalu to već izgleda malo drugačije i ne trebamo da toliko idemo, znate, to već posljednjih 20 godina stalno to u Srbiji provejava da moramo. Na lokalu se vode lokalne teme, na lokalu ljude treba pustiti da na neki način svoje simpatije ili političke programe vezuju za ljude, bez obzira u kojoj su oni političkoj stranci. To bi tako trebalo da izgleda u nekoj normalnoj Srbiji. Danas kod nas Srbija nije normalna. Vi imate društvo koje je podeljeno, imate Srpsku naprednu stranku koja je potpuno podelila celo društvo. Znači, prvi zadatak koji imamo je da Srpsku naprednu stranku razvlastimo svake vlasti od mesne zajednice do Republike Srbije. To je prvi posao svih političkih strana kako hoće da sledeći korak bude da pričamo o nekoj normalnoj Srbiji, o političkim programima, o ne znam, našim različitim stavovima po pitanju možda komunalnim, po nekim pitanjima i Evropske unije i ekonomije i svega ostalog. Naše društvo je danas zarobljeno, mnogo je zarobljeno u partijskoj državi, mnogo je zarobljeno u vladavini jednog političkog lidera i to je ono što je problem države. Mnogo je gore danas nego što je bilo 2000. i 2002. i 2003. 5. godine, to što ste malo preuzeli da poredite. Meni se čini da je gore, ja sam učestvovao i u radu i onoj političkoj atmosferi koja je tada postojala kad su bili pokojni Zoran Đinđić i Vojislav Koštunica, evo i danas učestvujem u tim nekim političkim dešavanjima. Beograd kao lokalna samouprava nema nikakve veze ni sa Srebrnicom, ni sa Rusijom, ni sa Evropskom unijom. Ima veze s nekim komunalnim stvarima u gradu Beogradu. Grad Beograd je jako bitan za politički život u Srbiji i to je ono što smo mi pričali kao koalicija u celoj kampanji. Grad Beograd kao promena vlasti, kao stvaranje neke nove koalicije koja bi mogla programski da se okupi, da Republika Srbije kao tehnička vlada koja će do godinu dana biti oročena, da bi se stvorili uslovi normalni za funkcionisanje, političko funkcionisanje u Srbiji i to je što se tiče odnosa sa ostalim političkim akterima na sceni. E sad kad pričamo o Beogradu, mi često pričamo u stvari o Beogradu kao da je Beograd su ove gradske opštine, ovih 8 gradskih opština, a imamo u stvari prigradske opštine koje isto donose ne samo glasove s Beogradu, nego i Beograd čine Beogradom onakvim kakvim jeste. U tim prigradskim opštinama je pogotovo taj pritisak vlasti mnogo jači nego što je izražen u gradskoj sredini. Sad POKS je poznat po tome i da ima to uporište među ljudima, običnim, što se kaže svetom, onim koji su tradicionalni, koji su vezani i za ajde, i za selo, i za taj prigradske oblasti. Makar znam u Leštenima da ja imam, da je glasem i sve, da ste imali ste i dobre, i vidim da je na mom biračkom mestu jako dobro i prošla vaša koalicija i znam da ima POKS dosta svojih simpatizera. Pa mislim, kako onda prigradskim opštinama obezbediti da ne budu krađe glasove, jer tamo su izrazitije krađe glasove nego ovde. Šta treba da se uradi? Pa vidite, krađe ne bi bilo kada ne bi bilo ovog sistema. Od kada je SNS na vlasti. Ne kažem da se to nije dešavalo i u prethodnim činiocima vlasti i tako dalje. Međutim, znate šta, oni su trenutno obesmislili i to samo glasanje biračke, kroz naravno biračke spiskove i tako dalje. Zašto? Zato što ljudi koji su, da kažemo, na izbornom danu pored kutije i tako dalje, oni da li uveče potpisuju
Znači, da li se potpiše, da li se ne potpiše, da li su svi na vreme tu ili nisu, da li su plaćeni, da li nisu plaćeni. To niko više ne zna šta se dešava. Verujte mi, znači, mi smo ovaj put bili sigurni da na svakom izbornom mestu imamo dva člana, koji bi bili kontrolori, naravno, dešavanja i tako dalje. Međutim, naša stranka, ili bolje rečeno naša koalicija, nije apsolutna kao stranke vlasti, da možete da pokrite baš svako biračko mesto u Srbiji. Tamo gde nemate kontrolore, dešava se upravo ovo o čemu vi pričate. A s druge strane, taj krug dvojke, kako se kaže, ove centralne opštine u gradu, one su sve vreme protiv, ali bilo koje vlasti, verujte mi, znači, bilo koja vlast, zna se krug dvojke da je protiv vlasti. To su jednostavno ljudi koji imaju, da kažem, i svoje mišljenje, neka, da kažem, napredna viđenja i ka, nije bitno, Evropi, za koju mi nešto naročito i nismo i tako dalje. Dok ljudi ovim, ajde da kažemo, ruralnim opštinama, obodnim opštinama, imaju svoje tradicionalne vrednosti i one opet, taj broj ljudi nije toliko veliki što se tiče nacionalne ove priče kao u centru grada, ali jedni i drugi nam daju taj neki, da kažemo, treću poziciju u gradu, koja nadam se da će rasti sve više i više, apropo Srbije protiv nasilja, koja se zaista deklarisala po mnogim pitanjima, nažalost, kao antisrpska. Tako da sam ja siguran da će Srpska koalicija NADA sve više i više rasti, ne samo u Beogradu, nego i u Republici, kao i u pokrajini. Tako da, vidjet ćemo. Evo, ja živim već par godina s Novog Beograda, prešao sam ovdje u centru grada i mogu da vam kažem da krug dvojke, sve manje krug dvojke, što se toga tiče, sve više bliže onoj nacionalnoj, mislim, ovoj, što je, kažem, normalnoj građansko-nacionalnoj opciji, nego... E sad, gospodine Sareću, vi ste bili, rekao sam, u starom sazivu Skupštine grada Beograda, upoznali ste naprednjake tokom svog profesionalnog rada, u smislu lično videli ste kako oni funkcionišu i sve ostalo. Realno, da li postoji kod njih možda neka zdrava priča, neki mali deo koji može jednog dana uopšte nešto sarađivati, graditi državu, ili svi oni moraju da udare, budu pod udarom lustracije, u smislu toliko se ogresli u korupciju? Gledajte, ja sam uvijek zagovornik, u svim strankama vi imate različite ljude. Stranku vam čine manje više ljudi. Imate programe koji se napišu, pa onda imate ljude koji trebaju sprovoditi te programe i tako. I u Srpskoj naprednoj stranci vi imate, ja tamo znam dosta ljudi kroz politiku, bavim se politikom, upoznao sam dosta ljudi u njihovoj stranci. I tamo ima ljudi s kojima bi ja vrlo rado sarađivao i koje bi vrlo rado voleo možda da vidim i u mojoj političkoj organizaciji. Tako da nije to svugde baš crno-belo. Njihova stranka je prilično autoritativna i mislim da tamo organi stranke da li donose odluke, ne donose, ja ne znam. Mislim da rade sve po nekom, da tako kažem, ne kažem naredbi, ali po nekim stavima koji su donešeni negde gore. Ja to vidim po sednicama, naprimjer, mi smo imali sednice u gradske skupštine, vi izađete za govornicu i obrazložite im, pročitate član zakona, obrazložite zašto te odluke koje su predložili nisu zakonite. Znači, ne trebate vi da budete pravnik da bi znali da pročitate šta pišemo. Oni vas svi pogledaju, ja siđem sa one govornici, imam utisak ko da kaže, ajde tamo vidi, sedi. I oni svi uzmu, dignu ruke i izglasaju. Potpuno u Skupštini grada Beograda su glasali odluke koje nisu u skladu sa zakonom. To je neverovatno da mi u 2024. godini imamo ljude koji su spremni da neku svoju odgovornost do te mere diskredituju sami sebe. Vi sedite sa advokatima, tamo mi kad sednemo posle pa u klupom, ja kažem, ljudi, pa što radite, obaću, ovo ti mora zaraditi, to tako ide. Tako da, politički su oni... Treba krivično goniti, izvinite. Pa znate šta? Kad tako donese ono kuku. Imate stvari neke, imate vi sad, mi smo krenuli neki način što se tiče kosovske politike od francusko-nemačkog plana, krenuli smo u nekom pravcu koji se može nazvati da će biti krivične odgovornosti za one ljude koji sprovode taj plan. Ili da će neko sutra moći da ih pozove pa da ih pita šta su to sve radili. Znači, mislim da ova politika koja se vodi na nivou grada Beograda nije baš u toj meri
da može da se sankcioniše, ajde da kažem. Pogotovo što je Skupština opštine je, Skupština grada Beograda je kolektivni organ i to je sad kad je kolektivna odluka, znate, onda... Ali dobro, sami ste rekao, oni su glasali znajući da krše zakon. Po meni su oni politički potpuno diskreditovani ljudi, svi koji su glasali za takve odluke, mislim, ja sam to i rekao za govornicom, posto kad sam pričao, mislim da svi koji su učestvovali u tome na taj način, po meni su politički diskreditovani. Ja imam ozbiljan problem da sedim i da diskutujem i raspravljam sa tim ljudima o nekim ozbiljnim stvarima za stolom kad znam da se to desilo, da se to rade što se desilo. Jako, sad kad imamo taj princip, Vladimire, da suprotna strana funkcioniše kao sekta i da se sve čeka da guru odgovori i sve ostalo, a da s druge strane ni mesnu zajednicu ne bi dali se, kako onda uopšte može politička borba da se vodi, a da to ne preraste u neki građanski sukob? Pa da vam kažem, meni je u stvari drago ove što se oni tako ponašaju. Da se oni tako ne ponašaju. Da oni zaista žive život grada po, da kažemo, definisanim demokratskim, a i ljudskim pravilima, mi ne bi imali šta da tražimo u politici. Oni su dolaskom na vlast 2012. godine nudili, ne znam šta nisu nudili i o čemu nisu pričali. Evo, 12 godina kasnije narod je, ne samo u Beogradu i u većim gradovima u Srbiji, video da je ta stranka bazirana na šarenim lažama. Vidite, ako izuzmemo, mislim, moram da budem iskren, jel tako, ako izuzmemo korupciju, oni ništa dobro u ovom gradu nisu doneli. Ovde se gradi, ovde se ruši. Najviše me boli što se ruše kulturne baštine. Ali to ih ništa ne sprečava u pod onom, znate, svaki kvadrat mora da se proda i tako dalje. Ja verujem da je ovo put bez povratka. Njihova politika je kakva jeste, zato sam i rekao da mi je veoma drago što su došli do tog nivoa, da ih narod obezvlasti. Znači, kad to kažem na izborima. Oni su, verujte, oni su izgubili izbore. To spinovanje kroz medije, to je šarana laža za neke ljude koji se ne bave time, pa eto, čisto prodaju neku priču. Oni su imali do pre samo dve godine većinu. Legalnu, regularnu većinu. Sada, stranke vlasti, i tu mislim na SNS i SPS, ne mogu da sastave ni 50%. Znači, oni su izgubili grad. To što oni pokušavaju da plaćaju neke odbornike, da ih kupe, pa sam, to je sam čin prevare. Znači, vi šta, lažirate izbore ili volju građana prekrete. Taj deo je neupitan. Zbog čega se danas nisu pojavili? Da, to je pitanje. Zbog čega danas se pojavili? Znači, uhvaćeni ste, znači, u laži, u prevari, je li tako, u krađi izbora, i onda se ne pojavite. Pa što ste krali? Mogli ste časno da izgubite i pružite ruku. Kao što smo mi. Pa verujte, mislim, ja ovo gledam, dugo sam se bavio, skoro čitav život u sportu i tako dalje. Pa znate šta, postoji kad je neko bolji, vi morate da pružite ruku. Izgubili ste, organizujte se, sredite se. Kao što smo mi rekli, vidite, oni su apsolutno dobili pokrajinu. Mi smo se i tamo borili. Nismo uspeli, znači pričamo svima strankama opozicije, nismo uspeli da ih dobijemo. Nismo uspeli da ih dobijemo ni na Republici. Ali u Beogradu smo ih dobili. Međutim, oni ne znaju za fair play. Ne znaju. Gospodine Sarić, je li bilo možda pokušaj da vas kupe, vas ili vaše odbornike? Nije, ne. Kako to, je li narod to najviše isto zanima? Kako to funkcioniše u smislu da li nekad dođu prilaze ili zašto vama nisu prišli, na primjer drugima prilaze? Šta je to najbolje onda odbrana da vam se tako nešto ne deši? Mislim, znači šta, to je, ja sam 20 godina, sam 22 godine sam u Demokratskoj stranci Srbije, sad novom DSS-u, prilično me u politici ljudi poznaju. U tom pa Kena je bio, ne znam koliko Demokratskoj stranci, pa sam pa dobro, da, sad, pazite, radiš se, ljudi bave, ja sam očigledno da imam neki svoj pečat u toj politici. A zato vas i pitam. I onda je sad to prosto način na koji, eto,
neko ni ne pomisli da samo možda da razgovara o tim stvarima. Gledajte, tu sad mi dobro pitanje postavljate, a nikako nekako mi se čini da niko o tome ni od novinara ni od političkih aktera ne priča. Ja ne mogu da Demokratska stranka Srbije nikada, od kad sam ja u njoj, nije primila ni jednog odbornika u svoj klub, da li je to opštinski, gradski ili poslanički, sa druge liste. To se nije desilo, bar da ja znam da se desilo. Za mene je to politička moralna sramota. Mi smo od građana dobili broj odbora koji imamo našu listu, drugi građani su glasali za neke druge liste, tamo su neki drugi ljudi. Mi nemamo šta sa drugim odbornicima da pričamo da oni prilaze našem odborničkom ili poslaničkom klubu. To je potpuno, nije, kako da vam kažem, nije pošteno ni prema građanima. Ako su oni dali glas nekoj listi, na toj listi imaju neki poslanici ili odbornici, da sad vi te ljude nešto probate s njima da razgovarate i da ih kupujete, da oni dolaze na vaše, da dolaze u vaše klubove. A vi imate situaciju gde ovde politička stranka, gde se ljudi koji vode tu političku stranku hvale time da su određeni ljudi sa drugih političkih lista prilaze njihovoj listi i to je za njih neka politička pobeda. Vi unazad imate, gledate ovog njihovog predsjednika izvršnog odbora, kako se zove, ne mogu, ne pamtim ta imena, znam Glišića. Glišića jeste, nisu mi previše u politici bitni. Kažem, on čovjek malo pa vam iskoči negdje, dovodi se, stane s nekim odbornika, yes. I on se hvali, čovjek, da je odbornik iz ne znam druge neke stranke, da je prešao kod njih i da, znači vi ste automatski nekoga, vi automatski dajete poruku ljudima da glasaju, dobili su glas za jednu opciju, pa kad dobiju te glas, onda sa tim ljudima koji su na listama njih primoravate ili nešto s njima politički trgujete da bi ih prebacili u vaš poslanički klub. To je za mene toliki politički nemoral da ne mogu. Očigledno da svako ima neki svoj način na koji se bavi politikom. A je li imati neku ideju kako to sprečiti? Promenom izbornog sistema to može se spreči, da. Može se spreči promenom izbornog sistema i mi o tome dosta pričamo. To se neće desiti odmah kad se izborni sistem promeni. To je u stvari suština promene politike i zarobljene države kroz partijsku državu se prvi korak je promjena izbornog sistema. Znači, narod mora da glasa za ljude, birači moraju da glasaju za ljude, onda ljudi koji su dobili ili kandidati koji su dobili podršku naroda imaju odgovornost pred tim narodom. Oni su ispred neke političke stranke kandidovani, ali ja sam se kandidovao na svoj izbornoj jedinici, narod je glasao za mene ili za vas ili za vas, i vi onda tom narodu trebate tamo da idete da objasnite zbog čega ste glasali tako ili podržali ovo ili niste podržali. Znači, legitimitet morate da vučete iz odbirača, svaki kandidat za poslanika, za odbornika. Izborni sistem mora se promeni. To kod nas ne znam da li će se promeniti. A inače, ovakav izborni sistem je samo u Crnoj Gori i u Srbiji. U svim zemljama u regionu, da pričamo o Balkanu, da ne pričamo o Evropi, je ovaj sistem o kojem ja pričam. Znači, direktan izbor i sad, i tu ima varijacija, to ostavljam pravnicima, ali ovaj je proporcionalni, je najlošiji i najlošije utiče na ovo čemu pričamo sad. Gospodine Đorđeviću, su i vas pokušali možda nekada kupe ili kako se nosite sa time? Ja se nosim odlično. Bilo je naravno pregovora nekih naših, što se kaže, poverenika gradskog odbora i tako dalje, koji su direktno pričali sa mnom. Ali kao što je i Sarić malo pre rekao, znate, mi se odgovorno bavimo politikom i imamo poverenje građana koje nam je ukazano. Ne postoji ništa što bi mi sada ukaljali svoj obraz. Što se kaže, treba da, šta da nam se desi kao u Ljigu, gde beše ispred kuće, pred ženom i detom, šta da vam neko skandira, zašto zarad šake neke dukate ili čega. Je li to rešenje da narod tako... Jeste, i da se samo nadovežem na kolegu. Vidite, ovaj proporcionalni izborni i svakojaki, znate što je pomenuo sa Crnom Gorom, pa to zaista ne da nigde nema, nego nema smisla. A zbog čega je to dozvoljeno? Upravo to da bi ljudi mogli da kažu koja im je cena i da preleću vamo i tamo. Vidite, ako nije što se kaže po imenu i prezimenu, da narod može da glasa, ako je recimo ovako kako trenutno stoje stvari,
Zašto onda svi mandati, da li odbornički, da li poslanički, kao što bi trebalo, nisu vlasnici stranke? Pa ako neko želi da preleti, mandat ostaje stranci koje ga je i kandidovalo, je li tako? Znači, on ako preleći ili ide negde, nema problema, on neka ide, ali ne može da se prekreja izborna volja građana, je li tako? Znači, mandat ostaje, to je, da kažemo, ili nije bitno, stranci, koalici, kome god, on preleti, vi postavite drugog. E, onda bi sve bilo drugačije. Ovako, vi kupujete ljude, mislim, žalosno i, ali da vam kažem, danas je stoka skupa, ali ljudi su jeftini. Nažalost, smo došli. Evo sad, u posljednjem samo segmentu emisije, pričali smo o gradu, ali ne mogu, a da vas ne pitam i jedne i druge, o vezano sa Kosovom, pošto je jako bitno. Evo imamo čak i proteste, ćemo imati 24. gde su neke neparlamentarne grupacije organizuju i taj protest 24. februara u 18 sati kod predsjedništva Srbije i tražu litije za Kosovo i Metohiju. Ali vi ste vezano novi DSS i donao deklaraciju o Kosovu i tražite da se proglasi okupacija Kosova i Metohije. Zanima me kako je reakcija bila među drugim strankama, kako su oni primili i kako ide ta vaša inicijativa, da li su i drugi prihvatili? Znate šta, naša politika prema Kosovu, ja mislim da je DSS po tome prepoznatljiv od svog osnivanja i uopšte mi smo u jednom trenutku i platili danak tome što smo insistirali na tom pitanju 2012. 8. godine, 12. kad smo izašli iz parlamenta. Narod negdje nije uspeo da razume koliko je pitanje Kosova jako bitno za samu državu i za ceo naš narod. I mislim da smo to na dobar način uspeli da vrda vratimo sa izborom novog rukovodstva, da smo na dobar način uspeli da vratimo na političku scenu. I mi ćemo insistirati na tome da je ova politika koju vodi sadašnja vlast pogubna za državu, da je pogubna za ceo narod. Vidite da se Kosovo korak po korak predaje Albancima u ruke. Ta evropska politika ili naše članstvo u Evropskoj uniji je svakako, vidimo da na kraju će uslova biti da priznamo nezavisnost Kosova. Mi naravno na to nikad nećemo pristati i u skladu sa tim je i donešena ova deklaracija, znači otišli smo i korak dalje, dosta smo o tome i razmišljali i pričali i na stranačkim organima i na glavnom odboru, jer ipak postoji neka rezolucija Saveta bezbednosti koja definiše Kosovo kao sastavni deo Srbije, koja je dole propisala da se određene evropske institucije nalaze ili da se da upravljaju tim delom naše zemlje i obzirom da se ona ne poštuje u nijednom segmentu od toga da se naša vojska i policija dole vrati i u svim ostalim segmentima, onda to stvarno i okupacija dela teritorije. Ako ne poštujete rezoluciju Saveta bezbednosti, nemate drugi izraz za to nego da je okupacija dela naše teritorije. Mi smo naravno sa koalicijskim partnerima o tome pričali i to nije sporno i to smo dali kao temu drugim političkim strankama, pa ćemo vidjeti kako će one. Sad, pokret obnove Kraljevine Srbije baštini i tradiciju ravnogorskog pokreta koji je bio oslobodilački pokret i borba, koji se boraju protiv okupatora u Drugom svjetskom ratu, pa kao takav pokret. Kako vi vidite ovo vezano sa Kosovim i Tokijom u smislu odnos režima prema rešavanju tog kosovskog problema? Mene zanima da li sme ili može da se izdaje Kosovim i Tokijom oprost? Pa da vam kažem, sigurno asocirate na francusko-nemački sporazum, znači to je jedan izdajnički akt, po svim tačkama, izdajnički akt, ova vlast ga, nažalost, implementira, kako oni to vole da kažu, no implementirali su i Turci. 500 godina su implementirali šta god da su hteli. Tako da je neupitno da je trenutno Kosovo okupirano, to pričamo još od 2008. godine, ali je, kao što sam i pomenuo, ta turska okupacija je dugo trajala, ova verujte da neće ni blizu. A Kosovo je uzeto na silu, uzeto je nasiljem i progonom i ubistvom Srba.
ne verujem, volio bih da me neko demantujem, ne verujem da će se vratiti Kosovo u sastav Srbije, što kažu onako i na neki ljudski miran način, jer se vidi da oni nisu spremni da pregovaraju. Srbija je učinila dosta ustupaka kroz sve ove pregovore, oni ni jedan. Tako da je pitanje možda da li za našu ili neku buduću generaciju, kada će se Kosovo osloboditi po bilo koju cenu. I ne samo Kosovo, no i to su neke druge teme. Srbija koja je nekada, što se kaže, izlazila na tri mora, da danas ne izađe ni na jedno, da se svede na beogradski pašaluk, to ne da nije moguće, nego taj film niko neće da gleda. Gospodine Saračko, poslednje pitanje, ali zašto kad imamo Kosovo kao nešto što bi trebalo da makar patriote ujedinjuje, imamo toliko razlike i toliko svađu i da ne napravi se. Koji je glavni problem da nemamo makar tu jedinstveni front kada je u pitanju Kosova, ako već ne možemo za grad Beograd ili bilo što? A na koga mislite? Na političke stranke? Sa... Na političke stranke, pokrete, na desnom. A evo, kad su otprilike litije bile, kad su bile svetinje pa u Crnoj Gori, ujedinio se narod zbog. Zar nije Kosovo isto svetinje? Mi smo dosta, stvarno, i prva smo, mislim da smo jedina od stranaka koja je u posljednjih 4-5 godina promenjala svoje rukovodstvo, podmladila je svoje rukovodstvo. Izabrali smo za predsjednika Miloša Jovanovića, on je već postoje prilično poznat u našoj javnosti i svim biračima. Svo vreme, od kad smo da također na političkoj sceni to neko novo podmlađeno rukovodstvo, mi pokušavamo da se ukrupnimo ili ujedinimo sa ljudima koji su novi na političkoj sceni, da kaže neka smena generacija, pa evo i vlada je na političkoj sceni od skoro. Znači, jako je Srbije jako potrebna ta smena generacija u politici. I to je bila jedna ideja od našeg pravca, našeg političkog delovanja. Onda naravno, ako pričamo sad o zavetnicima, Dverima ili ne znam na koga ciljate, sve te pokrete. A ne moraju i parametri, ni svi ukupno, što nemamo taj neki jedinstveni front kao eto za litije, što je bilo za... Pa jako je problematično kod nas u državi da svi, ja pretpostavljam da svi političari, bar ono što sam ja vidio i što sam bio upoznat u svim ovim našim dešavanjima, razne suete raznih političara se tu dešavaju. Su samo suete ili radi stranih i domaćih službi? Pa ja nemam te informacije i ne bi sad o tome možda i ne sam nešto i načuo, ali ja ono što sam učestvovao, što sam vidio i što sam razgovarao, mislim da je to više sueta neiskusnih ljudi koji ne vide unapred 3-4 godine. Pre bi video i rekao da je to, nego da je to o čemu vi pričate. Možda ima i toga o čemu vi pričate, jer u svakoj zemlji, pa i u ovoj našoj strane službe, rade svoj posao i prosto to je... Ne možete izbeći takvu vrstu nekog uticaja, ali pre mislim da je to sueta i neko političko neiskustvo ljudi, nekih mladih koji su možda seli na ili imaju neke političke organizacije. I evo kroz ove rezultate koje su vam se desili na ovim izborima, vidite da je to rezultat te pogrešne procene njihove. Mada naravno sad od te njihove pogrešne procene najviše političkih poena izvuko vladajuća garnitura, jer ti glasovi koji nisu prošli cenzus pod opozicijom, oni su glasovi koji nisu prošli cenzus, su po nekom Dontovom sistemu i izbornom otišli najvećima. I za vas posljednje pitanje, gospodine Đorđević, vi ste stranka koja se zagovara povratak monarhije. Da li bi Kosovo i Metohiju pod monarhijom bilo ocepljeno ikad od Srbije? Kako vi, koliko može, na primjer, institucije monarhije da pomogne da Kosovo i Metohije bude deo i dalje Srbije? Pa vidite, ustavna parlamentarna monarhija bi bila crvena linija. To je ono što ljudi na vlasti, da li u ovoj, da li u prethodnoj, nemaju. Znate, ne bi bile upitne granice. Zato i treba da postoji kralj koji drži državnost, znači ključeve državnosti, a mi trenutno nemamo državnost. I to jeste problem svih problema. Znači, u parlamentarnoj monarhiji granice Srbije i srpskih zemalja bi bile neupitne. A može Kosovo da se rešava i bez crkve? Pa vidite, crkva nema potrebe da rešava ono što je pitanje države.
Mislio sam zato što su i svetinje, da li litije ili tako nešto može da pomogne. Država, zato i kažem, država treba i mora da zaštiti crkvu. Znate, crkva je znači naša duhovna kolevka, a država bi trebala da ima ingerencije, što se kaže, i prema delu ovaj Kosova, kao što ima i u samom Beogradu. Ja zaista ne shvatam i ne vidim koja je razlika između Beograda, ne znam, Vojvodine ili Kosova. Mi smo imali rezoluciju 1244, je li tako? Pa zašto mi nemamo dole 1000 vojnika? Zašto mi ne obezbeđujemo granice? Znate, to je pitanje za sve one na vlasti, da ne bi isprovocirali koga. Kada krenete, to je kao i u životu, i u sportu, i u ringu. Ako krenete da se povlačite, to je katastrofa. Samo dosledni ljudi, kao što je Miloš Jovanović, kao što je Voja Mihajlović, ljudi koji će po bilo koju cenu odbraniti državu od svih domaćih i spoljašnjih neprijatelja. Jedino tako Srbija će imati svoju državnost, a crkva svoje manastire. Gospodine Sariću, gospodine Đorđeviću, hvala vam što ste bili gosti naše produkcije i nadam se ove godine ćemo se češće vidjeti. Evo tu smo, pa hvala vam što ste nas pozvali. Dragi gledoci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama su bili Marko Sarić iz Nove demokratske stranke i gospodin Vladimir Đorđević iz pokreta obnove Kraljevine Srbije za narod, za Srbiju, ove godine na Kosovu i Metohiji i u Prizrenu. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.